Milorade Dodiku, dajte vam tvoj okuka. Ili interesuje. Neko što ti razlože po Banja Luci reći, nego okuka na italijanskom u stvari može da budu i karakterne osobine. Jer što zima. Pa je tako što ti svoj hteo da namješti mene kao što me i nameštio, to je vas dvojice zajedno. Pa ste uradili to što ste uradili i sada svi znamo, raskrikali ste, svi znamo u kom grmu leži zec. Dakle, Milorade Dodike, kad ćeš da mi se izviniš za sve što si radio, posle si sve zajedno. Nisi dobro radio. Kad ćeš da me obeštetiš za ove koncerte koje ste maltretirali organizatore i na kraju su morali da ih otkažu. Ako to ne uradiš, bit ćeš tužan, u stvari, bit ćeš tužan sigurno i u Republici Srbiji i u Bosni i Hercegovini, jer si građanin i jedne i druge države. To svi znamo. Pa da vidimo što ćeš onda da radiš. A pritom, nisam znao da ti je violina najomiljeni instrument u životu. Imamo i od toga što da pričamo. Pod hitno izvinjenje Miloradu Dodiku i pod hitna obustava maltretiranja tvojih botova. Ili idemo dalje. Da mi svira Jovana Sapala, kad zasvira njena violina, veseli se cijela okolina.